Telo Splićanina Mateja Periša bit će ispraćeno sutra 20. maja iz crkve Svetog Ante u Beogradu za Split, gde će potom biti sahranjen. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Kako je saopšteno, telo će biti izloženo u crkvi od 15 do 17 sati, gde će njegov ispraćaj predvoditi mons Stanislav Počevar, beogradski nadbiskup i metropolit. Podsetimo, Matej Periš je nestao u noći između 30. i 31. decembra kod Beton hale u Beogradu, a juče ujutru kod Ade Huje pronađeno je njegovo telo. Ministarstvo unutrašnjih poslova zvanično je danas saopštilo da je DNK analizom tela koje je juče oko 9:20 pronađeno u Dunavu na Adi Huji utvrđeno da se radi o hrvatskom državljaninu Mateju Perišu.